I pozdrav ljudi, ja sam Linux HD i danas ću vam pokazati kako da stavite, da verifikujete svoj YouTube kanal. To je jako prosto i posle možete stavljati koliko god želite slika na svoje video klipove. Ovako, pored zvonceta koji stoji pored otpremi je vaša slika. Kliknete na tu sliku ili krušić i opiše vaše ime kanala i piše studio za autore. Kliknete na to, evo ga, i sada piše studio za autori i imate kanal dole. Kliknete na to i evo ga, pišete funkcije. Piše moje ime i evo ga, vertifikovano. Morate pisati vertifikuj, to je jako prosto, samo kliknete to i pisat će vas SMS kao da vam pošalje ili da pošalje glasovnu poruku. Vi se odlučite za SMS jer glasovna poruka čudno pričaju, ako ih razumete svaka vam čast. SMS ovako signal za 3-4 sekunde i samo ga prepišete na kompjuter i to je to. I onda možete stavljati slike na svoje klipove, to ću ja sad raditi. Ne znam zašto od početka nisam, nema veze. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!